Pozdrav YouTuberi, u današnjem klipu idemo Minecraft Skype, duboko proživljavam. Danas igrati sam, pošto moj drugar nije tu. Evo vidite, imamo i nešto novo na mapi, ovo smo kupili u shopu tamo, odnosno ja sam kupio. Pušam ga repu, krastavac i sve to. Imamo i pšenica, imamo kartu, dosta vredno, tako da bi mogli produžiti farm kartu. Danas bi mogli da posijemo tamo neko novo drvo, posadimo i ovo da pokupimo. A i pokazat ću vam kako radi shop. Šta mi nije potrebno za jedna sekirica, neće dugo izdržati, ali nije ni bitno kako će da izdrži, bitno da isečemo ovdje. Ovo je baš veliko drvo, nije tako malo lagano. Vidite što sam pročitao, što više dobijem sad. Evo mi drvo da obradim mapu skroz, možda se i malo ismotiti posle kamerčići će mi biti potrebno. Idemo kuću, izvinite ako se malo loše vidi. Dobro sad ako se tako malo ne mislim. Ogradim, što bi se neče. Jero dobro se da što mi je oko zezza, ali dobro. Ne znam je da po... O da, je spider. Ja bez oružja ne bavim se ni s... Drvići. Ne znam nič. Nemam neki šan, nije se me neki igrač. Sam. Lakše na farnjaka da ga pobedim, nego da... Bolje na farnjaka da ga razmijem. Da. Nije mi ništa ne da. Samo tako otruo oko. Nije, nije dao nešto što ne prijeti. Vidim da se stao pošto put. Treba tamo da pušem, to sam neko došao da ti odliš. Evo ga krompir, koji nam je preko potreban. Pušem ga repa. Ovo nam je preko potrebna. Znači... Tako. I ostalo nam je pravo drvo dva. Tri drve treće. Ovdje imam da je dva. Ustalo da je dva. Tamo. Ovdje bi trebalo da ide toga dungla drvo. Prvo dungla, ali nije biti. Evo da. Pokupimo ovo. Ja, ne znam kad se berimo kako.
париками, да, кряватями я натрывал, два копчика, не, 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 что чем продать? Очень продаю. О, долго это. Секрет. Я достал. Пирай но. Onako hoću da pokrenimo sada. Da, šećer u trsku treba proširiti, molim. Farim šećer u trsku, ali do, nije sad bitno da farim. Nije da ovdje nešto i mač, ali do, kako stane. Obučio sam da proširim malo više jedno mjesto. Da, to nije sad. Ovo se moramo pretvoriti. Dobro, sad ovo. Tako se pretvoriti. Što više moguće da se kada dobijemo to je bolje. Dugme sam napravio, dugme će nam biti potrebno. Ovdje je bilo potrebno. Ovo nisam više tu. Ovo je neko više. Što bude ako slučajno padnemo s ove visine, a meni se to veoma često dešava. Ne trebam gledati. Ne trebam mi da veliko prostor. Uradim tu. Всего мало просто. У меня да. Да, тесно, да, напрямую. Jer ovo bi mi ekranu značilo, a ne koliko loše ovo, da ne ekranu. Pa sad to sve da površi. Pa pravimo nešto veliko ekranu.
сделать новый объект управления. Insert text label. Dash new. Bitno da nije bitno da bude mnogo veliki. Što širi oko. To znači ne može. To znači da je to ovdje. Idemo sad kad bi uzem kofu. Da bi se da je voda porata. Bi. Da bi voda da ne odpusti vodu neka. Evo, pravim bazen ili tim. Ili ti bi tim. Za ribu da hvala. Jer. To bi mi donijelo isto dosta hrane, iako sad nije hrana problem. Pa da bi mi značilo da se okupati koji put. Dobro što imamo neki naj tamo. Korisanje mi je. Sveta što nemamo metala, ali imam pora kupim jedan metal, jedan mi ništa ne znam. Kako su skupne stvari na ovaj Skyblock. Dobro, dobro, mi je ovo što. Jete, za sada je to malo, to ću da proširim. Isto duplo veće veće. Ali ne, nije... Ja, bazen za kupanje je dovoljen je nekuna. Za kupanje. Znači, a za ribe ti potrebno makar duplo. Sada to mogu da uskočim da se kupam pa da je malo imam da li imam tu drveta sad ću da imam da li je dva drveta
процесса Mapping не сделали. Но процесс пара проблем. Тай проблем. Чем дочь, да. Если мы добьем под палку, мраш, то если выше добьет буля, я не имею ни руку. Третье не умею на другом. Это, это идем такой. Купишем май, подачу, падает. Ну как? Продаем. О, фак. На три кактуса ведь 100 динаров. Можно и на этом случае не умеет. Не успешно здесь продать. Да, лишь люди могут продать. Макер за динер, вообще-то, не так не гладим. Землю нечего продавать, землю только принесли докупать. И да, лако найде, усе найде. Ничего не слышно. Пока может. За кульку. За ты. Сейчас я это куплю. Не стоит, я сейчас это куплю. То ладно, чем не стоит, я сейчас это куплю без. Я жалую, что здесь люди попадают. И мне он трогал, кажется. Мина. Тренд. Нам до чем изо треба чего? А опять. Коко. Посмотрите. У. Верно. Два. Ой, пешки. Много пески. Нет. Не ему коку не упадет. О, нет. Нет, что здесь.
Продачувай. Це що продати, ніхто не тренд не потрібен. Я не знаю, кого пара. Вони його продасть. 1300. Кому буде на що це треба одочити? Ісхон. Kao što vidite, u današnjem epizodi ništa specijalno nismo radili. Ne, ne zvane, teško ne znači. Iko treba. Ništa skoro nismo radili, ali radili smo nešto što sam planirao. Dobro, moram stajnje na štine. Ej, ljudi moji, verovali li ne? Nema. I kofa dobro. To se vidite, ništa specijalno nisam radio. Znate ljudi. Tu sam me nadatno. Sad kad uzimo vodu, vraćam. Znači što ćemo farma. To je šasto. Kako nekada neće ovo zadiram. To je bilo to što se tiče na ovoj epizodi. Izvinite ako sam bio malo tiši, ali izvinite ako me uopšte niste ni čuo. To mora trojka ovdje. Ovdje tjec. Tjec. Samo da stavimo ovako. Jedna i druga. Čekaj, da li je moguće zombi? Ne, ne sam da poginem. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Pozdravljam vas, Stefan Furt, i to bi bilo.